Život je kratak, kupiću batak. Evo žena ova stavlja u korpice pomoranđe. Ovo je direktan prenos, uživo. Živele pomoranđe iz jedne kutije u drugu. Sad se ove raduju pomoranđe što ih neko premešta. Radost. Evo i ova žena isto radi to. Ispremeštala ga, brale. Ispremeštaj iz korpice veće u manju. Pomorange. Šta će ostati od nas? Ništa. Mi ćemo svi da pocrkamo, a ostaće klip. Ajde klip. Klipčina, uzmi kukuruz, brale. Jedi klip kukuruza, brale. Samo ga prvo skuvaj. Jedi klipčinu. Evo ga Fuji. Evo ga Fuji. Ale. Viš kolike su ove Fujike, brale. Evo jagode. Jagode jedem ja, jer mi pao šećer u dva. Ha ha. Ali ova ne smije da se smeje, jer šta ćete, tako je sudbina. Vi ko da ste slušali Mozarta? Nešto meni tu. Mozart je bio previše ozbiljan. Njegova muzika je previše bila nekako, onako, što je bio sam, pa samo je čuo tišinu i onda kao neke dirke. A to je posmrtna muzika, ja ne volim to. Ja volim dance muziku, muzika 90-ih, da malo raspoloži narod. A ne Mozart, šta je on? I neki Beethoven, što nije čuo stvarno muziku, misli stvarno. Kakav je ti to čovjek, kakav si to Beethoven? Ti slaš muziku, a ne vidi, a ne čuješ je. Dakle ti ideja za muziku koju ne čuješ? Mora da imaš inspiraciju za muziku, da čuješ, da imaš viziju muzike, ne možeš samo da sviraš. Samo ono, ne te. Ko posmrtni ostaci. I kad nekoga žale, puste Mozarta. Ujebote, a to on je bio sam. Sam pa podludilo onoga o samoće, nije imao što da radi, pa on kao snimao, uzimao note. Pa to je izludila pravio, nije on bio normalan. Znači čovjek kad je sam, on poludi, on da ne bi poludeo skroz, da bi se zabavio, on je samo svira, ne te. Posmrtni ostaci. Pa što ne Mozartu nisi bio zabavan za druge, nego samo za sebe. I Mozartu nikad nisi imao, imaš Mozart kugle koje se kupuju u radnjama. A nikad nisi bio interesant ko Kale gospodar vremena. Sve si gledao crno, a Kale gospodar vremena gleda u dugine boje. Što je razlika? Ko kamen i ko vreteno. Znači kamen i vreteno ne idu. Ne. Gdje ćeš Marija? O Marija Magdalena, budi sada moja žena. Rodi dete, ne izepruvete. Rodi dete, da mu počešamo pete. I da mu stavimo palmolive, to je palmovićevu mast. Znači, moraš svako jutro da detetu da opereš guzu i sa mlaku vodu i da mu staviš palmovićevu mast. Ima da ga ojede ako ne mu staviš ovaj palmovićevu mast. Pavlović, više Pavlović dobar, Pavlović je bio dobar, napravio je mast, a Mozart samo po smrti ostaci, samo kukao, što sam živ, ja sam Mozart, jesam nesrećan, a što si ni, isti on, znači on nije bio Kale gospodar vremena da došao na pijacu, nikad nije ni vidio pijacu, Mozart. On je bio samo po dvorovima i tamo onima bogatašima svirao, a nisu ga plaćali. I bio je gladan, i siromašan, i tužan. E zato su mu tužne pesme. Možda da je našao lepu devojku, možda bi nekako melodija bila bolja. Znaš, u ljubavi čovjek nađe spas. Za sve nas. U ljubavi je spas. Za sve nas, u ljubavi je spas, za sve nas. I mir, i vi treba da se radujete, a ne da gladujete, pored hrane.
jedi banane. Nije u redu da kaže sve će da se ima rok trajanja. Jedi, uživaj u životu, ne trenutno, nego do kraja života. Bam! Jedi, mladi Luka! Ali, ali. Jedi, mladi, šta da se radi?